Evo nas ponovo u studiju. Promenili smo temu i promenili smo pogled na stvari. Sad smo se vratili ponovo na naše praznične teme. Ovoga jutra sa nama Aleksandar Županjanac. Dobro jutro, dobrodošli. Dobrodošli, dobro jutro. Vama da kažem dobrodošli, nije Županjac, nego Županjevac. Županjevac, izvinite. Imam jedan krasan povod, odličan povod da budem ovde kod vas u studiju. Hvala što ste nas pozvali. Ispred Beogradskog sajma i agencije Nomad koji organizuje 59. put Beogradski vašar novogodišnji u hali broj 1 na Beogradskom sajmu. Znači, sve one džukorije, svemirski brodovi, ringišpili, svu onu zabavu za malu decu, odrasle i dede i babe. Za sve one koje nemaju vrtoglavicu. Tako je. Imamo jednu ekskluzivu sada koja je već do vrtoglavice. Došao je najveći ringišpil u Srbiji od 30 metara. Znači, zauzima celokupnu halu, visinu hale. To je prvi puta u Beogradu da gostuje ringišpil od 30 metara. Znači, onda bude u posebnoj sali. On je već postavljen u hali. Broj 1 zauzima centralno mesto. I to je nešto čime mogu da se podiče Berlin, Pariz i sada možemo reći i Beograd. I ovo je jedna dobra popuna beogradske zime i celokupnih naših dešavanja u gradu Beogradu, koje smo mi, na primjer, zabavni park ne može da bude na otvorenom kad je ovo vreme i mi smo na najvećoj hali sajamskog tipa u jugoistočnoj Evropi, Beogradskog sajma, hala broj 1, opet da ponovim, 59 godina, to je nešto... Vau! Kad smo kod ovih zabavnih parkova, moram da vas pitam jednu stvar, evo sad malo sam nešto proputao, jel Beograd, sad je uvek dilema da li Beograd treba da ima nešto ili ne treba da ima i koliko to košta. Da li Beograd zaslužuje, evo mi imamo sad ovaj zimski čarolije. Ja sam inače vlasnik zabavnog parka preko puta Kalemegdana i zabavnog parka Ali da li je nešto, treba da imamo nešto veliko, nešto... Ti misliš nešto kao prater, nešto kao... Pa dobro, prater, morate da znate da je prater austrijska vlada dala besplatno zemljište njihovim šauštelerima, putnicima, gde su oni stavili svoje radnje i od toga živeli. Realno sad u ovom trenutku gde je u Srbiji najniža cena rada zabavnih parkova u Evropi, što je, mislim, ali mi se trudimo da budemo najniži, jer je to ipak neka zabava koja najviše pogađa i najviše su nam mušterije taj neki... niži sloj po primanjima, ne možete vi da očekujete da će neko da investira 100-200 miliona eura da napravi jedan prater ili tako nešto što je... Ali dobro, to se ne pravi odjednom. Znate šta, i da li ste upoznati da je, na primer, Disneyland u Parizu 12 godina radi u minusu. I tek posle 13. godine je dobio da uđe u plusa. Znate šta je Disneyland? A možda mi ne uzemo tako neku veliku kompaniju, pa neka oni budu u minusu. Ne, mi volimo to. Mi bi voleli da Beograd dobije jedan veliki zabavni park, ali nas je naučilo iz okruženja da je Sofia Land propao, mislim propao, da menja vlasnike. Ali da su istrajali posle 13 godina bi možda bili u plusu. Pa nemaju Disneyland iza sebe. A što da ne pucamo na najviše? Ne, mi bi svi voleli isto tako ovo što je, na primjer, na Beogradskom sajmu, to je jedna okosnica jednog takvog luna parka. Možda dve radnje koje ne mogu da uđu, to je neki taj tobogan veliki, jedna panorama. Ali to je fizički zbog prostora, ne može da se smesti. Pa nemate vi takvu halu nigde u Evropi i to ne bi moglo kod nas da se montira. Inače, mi smo uvek za to da se napravi nešto. Mi smo čak iz udruženja pokritali tu neku inicijativu. Ali kad smo stavljali svi na papir, jer ima dosta porodica, pošto je to mahom porodičan posao koji se bave ovime, mi nismo došli do toga. Ne možemo da se nađemo finansijski u celoj situaciji. Tako da ove radnje koje mi imamo, ipak to su radnje koje su u samom vrhu evropskih zabava. Tu su, ne znam, Rainbow, Speedy, mali autodrom i ovaj ringišpil. To svugde u svetu vi viđate. Ali mi smo prinuđeni da idemo od mesta do mesta, pa tako i dolazimo na Beogradski vašar koji traje, ne znam, od danas, pa završava 30. To sam zaboravio da kažem, radno vreme od 10 sati ujutru do 20 časova vikendom, a preko radnih dana, preko nedelje je od 13 časova do 20 časova. Ulazi besplatan na Beogradski sajam. I da se nadovežem na ovu priču, mi bi stvarno to voleli, svi mi živimo toga. Recimo da imamo negdje na Novom Beogradu, recimo na Ušću ili možda sa leve strane Dunava da imamo jedan roller coaster. Vi morate to da izmestite iz Beograda, jer tu vam treba minimum 40, 50 pa i više hektara da bi to napravili. Znači to mora da bude negde
Jakovo, pa tamo po onim njivama okolo. Nisu tamo njive, iza Jakova imate i Petrovčić, i Brogar, i Voljevce, molim vas. Ja se izvinjam, nemojte se ljutiti. Ima tamo mesta. Ima mesta svuda. Ako se slože građani. Ako se slože građani i ako se obezbedi finansijska situacija. I može i podavalo. I može i podavalo. E, to bi bilo čak i najbolje tamo gde je sada ova robna kuća i... Neka. Nekada, ne reklamiram. Tamo ima mesta, ali opet sve zavisi od toga ko je voljan da uloži par u to. I ko je voljan da plati svaki put ulazak i izlazak na put, kad mislim, to je cena plus. To je 20 eura, znači to je 2,5 do 3000 sam ulazak, plus sve to, to bi po jednoj porodici iznosio, pa po našim saznanjima. Onda oni to izračunaju, pa im je lakše da odu, ne znam, u Mađarsku, oni to tako kaže. Ili ne znam, da izađu u neku zemlju susednu, pa ko ima pare, da, ko nema pare, dolazi kod nas. Ali naš beogradski vašar, odnosno beogradski, novogodišnji vašar, od onda kad je Bambi bio u reklamama i kada se od pljeskavice do ringišpila sve reklamiralo u reklami televizijskoj, pred Novu godinu, nekako ima svoju priču, ima neku svoju, da kažem, tradiciju. Pa to je priča 59 godina, svi znaju, ja kažem, ljudi... Jedan ozbiljan čovjek sa već unučićima bi bio. Pa ne samo s unučićima, nego i sa praunučićima. A pa dobro, sad su bili brzi. Ako su se potrudili, nisu. Da, ne. I to ljudi znaju i prepoznaju i dolaze. Cena karti je i dalje na prošlogodišnjem i ono predprošlogodišnjem. Šta to znači? Koliko je vožnja? Od 50 dinara do 250 dinara. Zavisi od čega. Samo što će ova nova atrakcija, taj ringišpil, on će biti malo skuplji, ne znamo tačno koliko. Još nismo ustanovili cenu, još se nismo dogovorili među nama, ali opet to je najniža cena, ja govorim, najniža cena u Evropi. Ne postoji, ne u Evropi, mogu reći slobodno, skoro i u svetu. Ja moram da vas pitam, koliko vuče struja to? Sve su LED diode, sve su 24... Znači, na minimum su se sveli. Pa, morali smo, morali smo. Znate šta, u svetu tendencija je da se smanjuje potrošnje struje, tako da smo ta neka rasveta naša koja je vukla najviše struje, mi smo sve zamenili u LED diode, tako da je to sa nekih 60 kW palo na 15 kW, što je nama ogromna ušteda. Ima dođete najbolji uštednji. Kad bismo se svi tako rame uz rame, vi ste u najbolji uštednji. Mene interesuje ovaj ringišpil. Vozit ćete se. Doći za probu. Molim vas da vam kažem još jednu stvar, sad vam vas prekinem. Ovog puta delimo 4 puta po 5 besplatnih ulaznica za vašeg posetioce i naravno vama ćemo podeliti nešto. Imajte, nek ide on umjesto mene. Ja volim da gledamo dosta. Upiši 4 puta po 5 ulaznice. 4 puta 5. Pa vi se javite 011-377-8255. Budite samo brzi, pošto će ovako da plane to. Ringišpil. Kažete da to je najveći ringišpil do sada. Do sada, koji je ušao u Srbiju. 30 metara. Koliko je onaj klasičan? Koliko je već od klasičnih? Ima klasični, imate od 3 metra pa do nekih 6 metara. Do 6 metara, a ovo je 30 metara. 30. Morate da dođete. Ja se tu isto vata patka kao ovo. Nema tu patke. Ali ako treba, za vas ćemo ispremiti jednu patku. Molim vas, ja ću da snimim. Nikakav problem. I nek dobije nagradnu vožnju, samo da dete bude radosno. Nagradnu vožnju će sigurno dobiti, ako treba i dve, nije problem. Ono što je meni bilo jako zanimljivo, pre 3 godine sam ja starijeg sina vodila. Ja sam se jako oduševljavala i vozila i u prateru sam bila i volela sam sve to. I onda sam sela s njim na brod i valjda to s godinama ide taj poremećaj ravnoteže, odnosno centra za ravnotežu. I on, kako se dete onako radova, ja sam jednom momentu rekla, spusti ruke dole, bit ćeš kažnjen doživotno. I onda smo shvatili da ja više ne treba da idem. Koliko često dolazite u situaciju da vidite takve prilike, da neko stvarno ima hrabrost i sve do momenta kad treba da se sedne, pa onda... Da pitaš koliko imam prilike. To je klasika našeg posla. Svima je muka, ne postoji... Ne radi samo učinjeni, u strahu, nekom nerealnom. Pa nerealno. Dobro, strah je nama urođen, znate, sve što vam nije prirodno, tamo. Sve što vam nije prirodno, to je to, ali imaju tapiri, tap 011 su napravili onu pesmu o Beogradskom sajmu. Stigao je sajam. I sve vam je jasno, oni objašnjavaju i tu da... Znate, 30 metara da vas digne ringišpil, vi visite na lancima i gledate dole, to nikome nije prijatno. Nemojte uopšte da pričamo o tom. Meni se mnogo sviđa ona gusenica za decu, znate? Imamo i to. Pa to su adrenalinske, jer imate vi podelu neku kod nas, imate, ne znam, dečije radnje, porodične radnje i adrenalinske radnje. Vi ste se na barci vozili na tom brodu koji spada u tu porodičnu radnju, gde ne bi vama trebala da bude muka. Nije meni bilo muka, ja sam se toliko uplašila. Da ne znam šta mi je bilo posle da sednem na Enterprise, iskreno da vam kažem. Treba da ideš na adrenalinsku.
Neka, meni je u redu, ja ću decu da vodim ono kuzaricu. I možete i na kamikazu da odete ono što ide preko sobe. Mogu ja i da jedem ove šećerne jabuke, da vam kažem. Nije problem nikad. I da nađem šećernu vunu i da ih sačekam, lepo njima, lepo. Tamo ima svega, znači, opet da ponovim, hala 1 Beogradskog sajma, šećerne vune, šećerne jabuke, razne džakoni, sve to, razne džakoni, vatrometi i još mnogo to što šta. Danas je otvaranje u 10 sati i pozivamo sve Beograđane da dođu da nas posete kao i naše goste glavnog grada. Naravno, i posetioce Beograda. Ja ne mogu sad, Saša, da vas ne pitam šta vam je najzanimljivije kad vam dođu razni posetioci? Svake godine dođu neki prvi put. Tako nekog uzrast donosi neke nove... Sad ste me zatekli. Pa ja radim ovaj život od ovaj... posao od rođenja. Vi ovaj život živite, u stvari. Ja ovaj život, pa ne, vi morate ovaj život da živite. Ja sam nasledio posao od mog oca koji je u 83 godine i dalje radi. On i dalje radi ovaj posao. Ovaj posao vas rodi, vi se rodite... Jeste vi plašite da se vozite? Ne. Ja sam na svemu morao da se provozam u svetu. Ja sam član i Evropskog asocijacije zabavnih parkova. Mi smo članovi. I mi svugde putujemo. Malo je nas u svetu, mi se svi poznajemo između sebe. Tako da, ne znam, u Podgorici ovaj radi u Beču, na Prateru. Mi svi znamo vlasnike, mi znamo u Hamburgu, sad je vašar. Pa vi ste znali i Borisa Dvornika kad je doveo onaj ringišpil u filmu ovde u Beogradu. Tu je moj otac doveo, jer je to firma Adria, najstarija firma koja postoje u 47. Ja sam sad trenutno vlasnik, moj otac je bio pre toga. Sam ti rekla da čovek zna iz Borisa Dvornika? Pa znamo sve, mi smo radili sve te cirkuse, Embel Rivu, Medrajno, Moira Orfej, sve je to prošlo. Evo onda vama da kažemo da je krajnje vreme da Beograd dobije cirkus posle dužeg vremena, jer nije dugo bio. De Soleil, to je ipak... Mislim na cirkus koji dovede životinje u šator. Životinje su zabranjene divlje. Kod nas šteta. Svi su se ti animalisti digli, ali u Evropi su dozvoljene. I oni sad pokazuju jednu ili dve države ili jedna ili dva grade i kažu sve su zabranjene. Nisu zabranjene svugde u Evropi. Jer više se u Evropi vodi računa u cirkusu o životinji koja vam donosi život, nego se vodi o artisti. Znate, vi kad dođete u neki novi grad, vi morate prvo vodu, hranu za životinju. Ali dobro, to su druge priče. Znači, ako slomi nogu, kupit ćemo novog. Ako životinja se povredi, to je ozbiljan presedan. Znate vi da dresirani slon vredi preko 250.000 euro. Mislila sam na artistu. Ako slomi nogu, kupit ćemo drugog artista. A slon mora da se čuva. To su za mene. Njega ćemo staviti na ringišpil. E, htio sam da vas pitam. Rekli ste da ste bili na svim mogućim mestima gde se ljudi zabavljaju. Koje je najatraktivnije i najzanimljivije po vama i koje je najviše izazvalo reakcija? Pa znate kako imate taj neki Six Flags koji drži ti zabavne parkove. Oni su dosta adrenalinski dobri. Po Americi svaki malo veći grad ima to, ali to je njihova kultura življenja. U Evropi, po meni u Evropi, je najlepši Asterix Land pored Pariza. Pošto Francuzi su... takvi kakvi jesu i nisu toliko za Disneyland, nego su 90% posećuju taj Asterix Land. To je njihova autoktona. To je njihova autoktona, koliko bi mi napravili sad, ne znam, Marko Kraljević. Marko Kraljevića, da. Pa ne, to je to. Ili Boj na Kosovu. Neka ne moramo baš da opevamo sve. Mislim, svi oni daju nešto autoktono svoje koje ugrađuju to. Tako mi imate Europark u Italiji koji je u Rimu bio isto povezan sa Rimom. Tako, možda i mi mogli da razmišljamo o Marku Kraljeviću i tako, nekim našim junacima koji bi bili povezani s tim. To je nesigurno. Njemu je Buzdovan bio najbolji prijatelj pored Šarca. Tako da, ako bi Buzdovan bio... Pa dobro, napravit ćemo radnju po Buzdovan. Imali bismo probleme. Znači Buzdovan. Saša, od danas do 30. Da svi možemo da slavimo Novu godinu, ali morate da priznate da se neretko dešava da taj 30. dođe i do tamo nekog 10. januara. Pa ako bude bila potražnja... Ne verujem ove godine, jer posle 1. januara imamo i ulica Otvorenog srca, gde naši izlagači i mi svi zajedno idemo i radimo, na primjer, na Banovom brdu u gradu, ne znam gde... Ajte da vidimo, nek se razvije situacija, pa ćemo... Ja bih vas pozvao da dođete, isto tako hoćete i da snimite i da vidite taj ringišpil. Može, stavimo Ivana da snimimo, da vidimo kako je prošlo. Kako da ne, kako da ne. Koje boje je bio kad je seo, a koje boje je bio kad je sišao. I daćete mu jedno licicarsko srce da jedu uspud. Biće sigurno zabavno. Ništa, postaćemo njega, njega će bolje da snimamo. Saša, mnogo vam hvala. Vidimo se danas u 10, pa kako budemo vremena. Hvala vam najljepše. Treba da vidimo gde je nama Marko Dolaš.